Zdravo ljudi, još jedan Zvučni zid na Edu TV i vraćamo se jedno dva meseca unazad. Idemo da vidimo kako je bilo na koncertu benda Ti, a ovoga puta idemo i do Metropolisa. Naravno, nećemo propustiti ni 3x2 studio, tamo je bio Vizelj. Idemo da vidimo sada kako je bilo na promociji albuma Free Your Mind benda The Cock Blockers. Dugo smo čekali na ovo, album Cock Blockers. Ljudi postoje 6 godina otprilike, ali ovo je prvo njihovo zvanično izdanje za Metropolis. Ljudi, čestitke na novome. Hvala ti puno. Ja, vas smo slušali ono kao i u raznim drugim koncertnim prostorima, uvijek ste pržili kad ste to radili. Kako se sad osjećate kada imate za sebe ono izdavačku kuću? Pa, što se mene tiče, da kažem u svoje ime, stvarno mi je drago što je Metropolis stao iza nas i dao taj neki pečat tom sadašnjem radu i ipak dao tu afirmaciju koja mislim da je danas ipak jako bitna. Mnogo nam je drago što se ovoliko ljudi odazvalo to prvenstveno i naše kolege što su došli nas podrže, jer ovo je za nas prvi album debi i mnogo nam znači to sve i mnogo nam znači što je ovako jedna ozbiljna muzička kuća stala sa nama da bude u tom našem, tako je, našoj priči. Sjajno se osjećamo. Evo, 6 godina je prošlo, realno koliko ste zapravo radili na ovom disku? Godinu dana da smo radili sigurno disku. Dnevno se snimaju, znaš, kao ono, ušli u studiju da ga radimo pesme, snimali, produkcija, ja mislim da ti izašao na godinu dana, sve to, cijel taj celokupni proces vezan za taj album. Da. Čekaj, pazi, ozbiljno mnogo zvučite agresivnije i više pržite kada ljudi slušaju živo. Ovo, to si prošli put rekao i sad i ovo dokaz. To je zbog publike. Ne, publika nam daje. Mi smo loše to u stvari snimili, taj album, da bi ono zvučali vrhunski kad izađemo. Ima i to. To možda ubaci ovo samo u miksetu kao ovo i to je to, kao neki makster. Sledeći ćemo album da snimamo live, to može da bude dobro. Vaša zapravo velika promocija albuma bit će u Elektropioniru. Tako je. 8. sljedećeg, 6. sljedećeg meseca. Da. Da pozovemo ljude, da. Tako je, da pozovemo sve, bit će to koncertna promocija. Planiramo da zaokružimo priču sa promocijom albuma u Beogradu i odatle krećemo dalje. Imamo nastupe i u Kragujevcu i u Čačku, Gornjem Milanovcu. Krećemo, da kažem, na mini turneju. Do kraja godine planiramo da obiđemo što više mesta u Srbiji, tako da krećemo u promociju albuma. Po tim rokerskim gradovima. Tako je, tako je, mora. Većinu ovih pesa, ne većinu, ali mogli smo da ih čujemo i ranije, tako? Kakva je po tebi reakcija ljudi na ovo što vi radite? Sve bolje i bolje, moram to reći. Kako ljudi prvi put čuju pesmu, malo se, kažeš, začude se, ovo je malo jače nego na što smo navikli od ovog benda. A vremenom i mi sami poliramo te pesme, nadograđujemo aranžmanski, malo menjamo, pa to postaje i zanimljivije. Tako da, za sada je sve pozitivno.
bend je mnogo evoluirao od kad postoje. Prvo smo bili, to jest, bila je prvo malo blues, pa smo malo rocka to ubacili, na kraju je došao i funk i sve smo izmešali u neki elektroma, tako da... Na ovom albumu imate goste, što je ovaj, isto bitno. Tako je, da, imamo Tanju Jovičić na pesmi Ain't No Easy Way Out, što je jako nam znači ta opet ta podrška. Nismo htjeli da gomilamo goste ili tako, nešto je tu ukazala se prilika. Gosti su Tanja Jovičić i Aleksandar Lokner, izrazili su želju, složili su se, čuli su materijal, jako im se svidjelo. I onda kao stvarno nam je, stvarno baš nam je drago da su ta, ta dva imena zajedno s nama. Prvo pa muško i žensko, šta ti kažeš? A tako mora, ali prvo je bilo žensko. Da, da, da. Da. E, znaš šta, ovaj, pa ništa, mi dostavimo neku priču i za onaj koncert koji će se desiti 6. još jednom ponovimo, Elektropionir, Cock Blockers sa novim albumom koji nosi naziv Free Your Mind. Ove, i vjerojatno će doći ono kao brdo ljudi da vas sluša, mislim, vi ste fini, dobri momci, dobri smo, da, dođite, fini smo, da. Da, da, fini smo, praši, polozi, da. Ništa, hvala mnogo, hvala sve čestitke na ome, ovaj, i da potrudite što duže. Potrudit ćemo se. Hvala. Cock Blockers, to su oni. Pre otprilike dva meseca na Splavu 2044, dvojac ti imao je fenomenal nastup. Ajde se podsjetimo kako je bilo te vrele letnje noći. Dobro? Da, dobro. Super. Odlično. E, kako ti se dopao koncert? Oh my god. Have you liked it? Odlično, okay, okay. Je bio odlično. Odlično? Da, da, divno. Nastup na 24-4, Ilije se nama, Ilije zdravo. Ćao. Sve čestitke na ovom nastupu. E, reakcije ljudi su fenomenalne ovdje koji su došli. Stvarno je bilo i prepuno i mnogo ljudi. Da. Odlično reaguju na ovo. Hvala. Pa dobro je, mislim, ambijent je fenomenalan, ovakvo mesto ne postoji, ovakav klub. Mislim, retko se nađe na nivou si sa rekom, predivno je večer, srećom nije pala kiša. Ovaj, odličan zvuk, dobra energija, ovdje smo svirali prošli put, pre 3 godine, isto je bilo sjajno, večeras meni možda i bolje, ovaj, tako da uvijek se rado vraćamo na, na 24-4 i ovaj, rado radimo sa ovom ekipom. Sa nama. Ja, uživaš sad posle koncerta? Pa da. Sa palicinom. Od decembra, mislim. Ja ne znam. Dugo je ovo, ovaj, kako se zove, prošlo. Decembar 2016. I sada, maturi, taman je ovo nekako uplovilo kao u brod. Produžili, ljudi su ono malo džuskali, to ide s godinama, tako kao, znate šta da i kako da ih upecate.
Pa ne, to su neke improvizacije, mi hoćemo malo da dočaramo ljudima kako to izgleda na probi. Krene neki riff, neki ritam i to je najmožda ona magija kad nastaje muzika, to je, mi smo tad najsrećniji. Ne kažem i ovo kad ponavljamo stare pesme, isto volimo i to. Ali kad krene novi riff, neka nešto, ne znam, to je pa najbolje. Ilya's voice is just too good, too amazing. That husk, it just makes it so good. I wish he can sing some Hindi songs for us. That will just make our day. But it's worth being here. Okay, Ilya, I probably paid you for these words. Yeah, no. Or it could be just Rakia talking. Yeah. Have a great time. Thank you so much. Have a great time enjoying that rain. And see you next time. Yes. Leto smo se sastali sa Aleksandrom Dendom i pričali o njenom stvaranju, o njenim nastupima i saradnji sa nekim drugim muzičarima. Evo kako je bilo u ovom prijatnom razgovoru za Zvučni zid. Kao što sam najavio maločas, sa nama je predivna devojka i super umetnik Aleksandra Denda. Zdravo, Aleksandra. Zdravo, Srđane. Hvala ti puno. Pa dobrodošla u Zvučni zid. Hvala na pozivu, baš mi je drago. E, vidi, pre neki dan si imala koncert u Bitefu. Prvo mi te utiske reci, kako si provjela na koncertu? Jao, bilo mi je divno. Bila sam onako jako uzbuđena jer mi je prvi put da nastupam sa svojom muzikom u Beogradu i onako brzo se i sve to desilo, organizacija koncerta i to je onako bila je i nervoza i uzbuđenja, ali je bilo fantastično. Baš sam bila onako puna adrenalina, bend je bio divno, divno povezan, publika je sve to jako lepo primila i vratila nam energiju nazad, tako da je prelepo, prelepo iskustvo. Kako ste prihvatili, su bili dobri domaćini tamo Miša i ovi Marijana i ostali? Da. Jeste, ja volim tu ekipu i stvarno njima svaka čast kako sve ove umetnike dovode i nekako mi je drago da sam eto na toj listi na neki način. A sad si na nekoj listi njihovog Musicology festivala, no. Mislim, tako da te vidio. Nisam ja zvanični deo bilo Musicology, ali na neki način, sad, da. Bio sam kod Marka Luisa na promociji i on mi rekao, vidi, što imam duje to s Aleksandrom Dendom, kao čućeš, mnogo je super. I onda su mi slušali sa tu pesmu, kao ono, trebalo bi ona dođe ovdje, da ti su došli, evo. I onda se dešava to, da si ti svuda sad po medijima u Srbiji, ono kao časopisi, televizije, radija, kako god, Pa, jako mi je drago kako su mediji reagovali na celu ovu moju autorsku priču i na koncert, jer nekako nije neki sad preterano komercijalni zvuk, niti zvuk koji je preterano ovde dočekan sa nekom masovnom pažnjom, ali stvarno baš je lepo sve medijski propraćeno i to mi je jako drago. Što se Marka tiče, divan moj album, prosto mi je prelepo na koji način je uspeo da spoji različite uticaje i stvari, različite umetnike i da nekako to opet sve bude koherentno jako. I taj njegov glas umetnički se jako lepo prožimo kroz sve te numere koje su opet stilski i po nekom sentimentu različiti. Tako da, jako smeo ovaj muzički projekat, da. Po mom mišljenju. Smeo to, mislim da je pravo, ali je dovoljno znanja da to uradi. Jeste, da. Baš je ovako iskusan i divno je raditi s nekim koji je producent i autor i muzičar, jer sećam se kako mi je namestio mikrofon i slušanje u trenutku kad smo radili, bilo mi je savršeno, ništa nisam imala da menjam. To je divota, stvarno, nekad to traje. Yeah.
Kada možemo te očekati sledeći put da dođeš ovde, možda se držiš malo duže? Pa sad sam bila zapravo prvi put duže nakon 6 godina kako sam otišla. Sad sam bila nekoliko meseci ovde, to je uglavnom bilo nedelju ili 2 dana. Sad je duže, ne znam kada ću se ponovo vraćati, ali ovaj koncert sad mi je baš dao neki boost da to češće radim kad sam ovde. I stvarno, muzičari su ono, toliko fantastični, mnogo mi je bilo lepo da sviram sa njima. Ja sam mislila da ti ne jedeš kotlicu. Ja. Uzmi koji. Uzmi. Ovdje je slobodno, čovječe. Ovo nema to u New Yorku, tek tako. Nema, često, nema, ne. Realno. Sada idemo u Pančevo, u studiju 3x2 da slušamo band Vize. Rock svirke, live session. Gledali ste Zvučni zid? Vidimo sledećeg četvrtka. Pratite nas na Facebooku, Twitteru, Instagramu. Sve su rekli. Vidimo se. Ćao.